koliko imaš, 900 miliona na računu? Jeste. 928. Nas su isplatili sve plate, tako da je 850. A inače nas iz inostranstva, po prvi put sam video vraćaju i u Požarevac, po prvi put sam to video i u Smederevu. Dobro, to su lepe stvari. Sve što su nepovoljni uslovi života, Nemačka, Austrija, sve što su viši računi, to će ljudi više da se vraćaju. I nama bazu i fertilnu bazu povećavaju i ekonomsku snagu povećavaju, omogućavaju veći rast bruto domaćeg proizvoda i svega. Ostaje pitanje kako će se stadion u Leskovcu zvati. Pa dok ne smisle gradski stadion Leskovac, a onda će valjda da smisle po nekome koji je zadužio grad. Da će konkurs. Pa konkurs, najbolje da pitate građane. Da. Raspišu to sad, Goran, pitajte ljude, pitajte ljude. Neka ljudi glasaju, neka daju predlog. Neka daju predlog kako da vam se zove stadion i neka izaberu. To isto uradite ako nisu to uradili. Vanja, to isto da urade u Zaječaru i Loznici. Okay. Za ove nove stadion. Ako nisu već uradili. A u kako lepo izgleda. Ovo je prvi modern stadion u Srbiji, dakle, uz ova dva u Zaječaru i Loznici, po svim UEFA standardima. Mislili su ljudi da je glupost, a sad kad vide kako raste sve u okolini stadiona i kako će da izgleda, prosto divno mesto. I stvarno će bude prelepo. Baš kao u Engleskoj, kao u najlepšem stadionu u Evropi. Dobro, dobro. Ni on nije verovao, Bata, da će bude izrađeno. Ne gleda fudbal.